I sa toliko pogodnosti koje nudi beogradska senior kartica, razmišljam i ja da se penzionišem. Vidimo se. Da znate da to i nije loša ideja. Ej, kakav bi to bio penzioner? Pazi, mlad, razveden, a u kinti. Malioner. Babe u napad. Ajmo mi ono naše. Dobroveče. Moje ime je Zoran Kesić, a ovo je emisija koja je uspešno vratila kaldrmu u naš studio. Mnogi širitelji mržnje požurili su da nas optuže kako nam ništa nije sveto, kako hoćemo da asfaltiramo ovaj naš stari bohemski studio u kome su još davno gostovali veliki pesnici, jedan Đura Jakšić, jedan Laza Kostić, jedan Vasko Popa, jedan Aca Celtic. E pa mrzitelji, vidi ovo, šta je ovo? Kaldrma. Slušaj, i ovaj kamen našeg studija, što preteć suncu... Jer to kamen. Pa da, kažem, i ovaj kamen, dakle, jeste kamen je. Ne smete da unosite to. Ali ovo je kamen iz pesme Đure Jakšića. Okej, okej, sklonit ću ga, mrzitelji kamenja. Dobrodošli u 24 šešira moja. Često slušamo kako poslanički posao i nije baš mnogo težak. Sediš u toplom, raspravljaš o čemu god ti padne na pamet, skokneš do restorana na jeftinu klopu, sve u svemu prilično lak i lep posao. Osim ako ne naletiš na Čanka sa štapom. Ili Boška sa kamenčinom. Ili na Rističevića sa... Na Rističevića. To baš može da ti upropasti dan. Ali, osim toga, ladovina. Pa poslanikova najveća odgovornost jeste da ubaci onu elektronsku karticu i stisne dugme koje treba. Koliko to može da bude teško? Šta sad, jel neko treba još i da im signalizira šta treba da stisnu? Da im šalju dimne signale? Da ih šutira nogom ispod stola? Da im, ne znam, zvoni zvonom? Ne razume. A zvoni se zvonom. Znači, čim Maja zvr, ovi vladajući glasaju za. Nema zvr, nema za. Obre, to komplikovano. Poslanička grupa Dosta je bilo predložila da se po hitnom postupku stavi na dnevni red predlog odluke o izmenama odluke o razrešenju i imenovanju članova i zamenika članova Republičke izborne komisije. Stavljam na glasanje predlog. Onila. Opa, Radule, da častiješ, gitarica malo pada. Prošao predlog odluke o izmenama odluke o razrešenju i imenovanju, a? Šta god to bilo. Pa ovo je prvi put ikada da vlast glasa za neki predlog opozicije. Čekajte, čekajte, ljudi moji, pa je li ovo počelo? Rušenje Vučića. Mislim, ja priznajem da ne razumem zašto su tačno glasali, za mene ovo ko za Dačića engleski, ali poslanici očigledno znaju o čemu se radi. Ne bi inače bukvalno svi u sekundi glasali za ovaj predlog odluke o izmenama odluke o razrešenju odluke i imenovanju ovog predloga. I šta se desilo dalje? Posle ove istorijske prekretnice, gdje se desio još jedan 5. oktobar, jer smo mi sad svi na ulicama, gdje mi je kaldrma? Evo je, šta se dešava? Gdje smo? Kuda idemo? Gdje je? RTL? Nešto nije u redu, molim da ponovite glasanje. Kvorum, molim da. Ovde pokazuje kao da nema dovoljan broj. Bacite, molim vas. Znači, ništa od 5. oktobra. Piza malo. U jednom trenutku je delovalo da Maja neće umeti da se snađe, blokirala je kona ispitu. Kao recimo da je profesor pita koleginice u kojoj ste trenutno stranci, a ona ni da bekne. Ceo politički život joj proleti pred očima, sve se izmeša, razumijete. Sva sreća, pa ima dobre kolege iz klupe, takozvane šaptače, koji se brzo dosite kvorum, kvorum. Na tabeli vidimo da je ukupan broj poslanika u sali u tom trenutku 179, a za kvorum je potrebno 126. Za kvorum. Ali ne zaboravite, ovo je kvorum, kvorum. Iako je golim okom vidljivo da kvorum postoji, iako i tehnologija to potvrđuje, ipak je ovde jedino merodavno takozvano slobodno majino uverenje. A znate šta, nije ni maj lako. Te mora da šapuće Martinoviću da ne priča svašta, da li me razumeo, Ana je tu. Te mora da isključuje mikrofone kad se pomenu braća Vučić, a sad još mora da vodi računa i kada stisne zvono, pa mora nešto da pogreši. A poslanici, opet ko poslanici, dobro dresirani, reaguju na spoljni nadražaj,
Zvonce, glasaj. Ne zvonce, ne glasaj. Pa vežbalo se s njima ovoliko. Zvrrr. Pa postani konju jedan, nemoj da radiš mehanički. U stvari, znamo se, radi mehanički. Radi mehanički. I normalno da su poslanici nakon takve dresure postali surovi profesionalci. Nisu oni izabrani i plaćeni da misle. Ima ko treba da misli. Jel? Oni su tu samo da rade ono što im se pozvoni. Stavljam ponovo na glasanje da se po hitnom postupku stavi na dnevni red predlog odluke o izmenama odluke o razrešenju i imenovanju članova i zamenika članova Republičke izborne komisije. Poslanici, izvolite, glasajte, ne vidim da vi glasate za to. Lepo kaže jedna od najgorih kletvi. Da Bog da imao pa nemao predlog odluke o izmenama odluke o razrešenju predloga dopunama. A koga briga? Ljudi, sve je ovde jasno šta se desilo. Ali obratite sada pažnju na ovaj ponovljeni snimak. Takozvani kutak za sporni skupštinski trenutak. Ovaj jedan ovde je i prilikom drugog glasanja glasao pogrešno. Ili možda nije greška. Citiraću poslanika Marka Atlagića. Au... Kraj citata. Ljudi, ja sam gledao Terminatora. Ovo neće da izađe na dobro. Šta ako je ovaj počeo da razvija svoju inteligenciju? Danas odbije neku jednostavnu komandu, sutra već hoće da zavlada svetom, da rokne Saru Konor. Pa šta će se desiti ako povuče i ostale za sobom? Pa počnu svi da misle i glasaju svojom glavom. I zato apelujemo na jedinu osobu koja može da spreči ovaj takozvani skupštinski scenario. Majo, čuvajte to zvonce. Budala ste ako predate drugom zvonce. Branite ga i životom ako treba, jer ko ima zvonce, taj ima moć. Asterix ima čarobni napitak. Frodo ima prsten. A vi imate magično zvonce. Kojim volju svevišnjeg pretačete u zakone po kojima živimo svi mi mali, obični smrtnici. A da. Sredina je novembra, nova godina se bliži, pa da vidimo jel imamo sve što nam treba. Svečana rasveta, iha, tu je još od oktobra. Bajke imamo svaki dan na TV-u. Šta još fali? Naravno, predpraznične varnice. Da vidimo samo ko je na redu. Hrvatska nije, sa njima smo imali ovaj carinski rat i čokoladni incident. Crna Gora ne može, bile već varnice oko državnog udara. Makedonija, ni ona ne može, skoro bila afera špijun i povlačenje ambasadora. Ko nam ostaje? Slovenija! Pa šta s njima je? Okej, ajde. Šta je bilo, Janezi? Šampionov europskog košarkao? A Dončić, Srbin. Dragić, Srbin. Rendolf, Crnogorac. Ali to mu dođe isto ko Srbin. A nemojte, ljudi, ne može ovo. A dajte drugog neprijatelja. Evo, Bosanci nisu bili odavno. Šta ima veze? Dajte njih. Na direktno pitanje hoće li BiH priznati kosovsku nezavisnost, Izetbegović je kratko rekao da. Čekaj, baš je rekao da. Nije rekao možda ili ne zavisi samo od mene ili vidjet ćemo ili Bemliga. E pa, gospodine Izetbegoviću, ako je baš da, onda nema druge. Da nema druge. Naslovne strane puni, tabloidima nišani, narod pali. Bakir nam zabio nož u leđa. Bakir zabio Srbima nož u srce. Bakir bi opet da kolje. Na prvi pogled ove naslovne strane deluju jezivo, ali bez panike, to su metafore. Kurirov nož u leđa, to je metafora za izdaju prijatelja, komšije, razumete? Alov nož u srce, naravno fazon Romeo i Julija, metafora za ljubavni krah. Povredite nekog koga si mnogo voleo. A opet ovo Informerovo, opet bi da kolje, to je metafora za... ubijanje oštrim hladnim oružjem, evo ovako ovde, takozvano klanje. Dobro, možda mi ovde previše emotivno reagujemo, pa hajde bolje da čujemo šta kaže najrazumniji, najumniji, najveći mislilac s one strane Drine. Možda ne najveći mislilac, ali i najveći. A dobro, najkabastiji, da kažem. Bakir Izetbegović je srpski neprijatelj broj 1. Udario na Srbiju, udario
udario na pitanje njenog teritorijalnog integriteta, drži lekcije u unutrašnjim odnosima. Došlo je do promene na ATP listi najvećih neprijatelja Srbije. Ove nedelje pravo ni od kuda na prvo mesto izbija Bakir Izetbegović, potiskujući Soroša na poziciju broj 2. Na treće mesto pada Edi Rama, na četvrtom je Kolinda, peto mesto dele Anđelina Jolie i Oliver Dragojević, šesta je Promaja, a beležimo i veliki pad iz top 10. Posle nekoliko godina među najvećim neprijateljima Srbije nema više Ramuša Haradinaja. Ona mi je sad supiški. Čestitamo, čestitamo gospodinu Izetbegoviću na prvom mestu. Titula novog neprijatelja Srbije broj 1 doneće Bakiru puno pozitivnih poena u Sarajevu. Izbori u Bosni su sledeće godine, neće da se baci. Ali puno razloga za zadovoljstvo ima i Dodik. Bakir kao napada Srbe, Dodik ih kao ne da. A kakav je stav Srbije? Čujemo od čoveka koji je najpozvaniji da priča o spoljnoj politici. Govorimo ministru unutrašnjih poslova, popularnom prvom pendreku Srbije, doktoru Pendreku. Da li vas je iznenadila izjava Bakira Izetbegovića koji je dao za Deutsche Welle da će Bosna i Hercegovina priznati nezavisnost Kosova i Metohije, i on je rekao, da parafraziramo, da još i ranije to trebalo da se uradi? Pa to je samo pravi primer kako se jednom teškom izjavom koja nanosi štetu komšijama napravi jedna ozbiljna politička nestabilnost u regionu. Posljedice ove Izetbegovićeve izjave već se, kao što vidimo, osjećaju. Evo, vidite i sami, Stefanović je na TV-u i nešto govori. A znate šta kaže naš narod? Stefanović na TV-u 7 godina nesreće. Dragi građani Srbije, ono što sledi nije bezazleno, ali dužni smo da vam prikažemo i tu stravičnu izjavu Bakira Izetbegovića koja je izazvala političku nestabilnost u regionu. Ja vas molim da sklonite decu od televizora, da zapušite penzionerima uši i ovako gledajte sledeći izjav, ovako. Bez trojke ne možete rješavati međunarodne odnose. Dakle, ako srbijanski političar u predsjedništvu, u parlamentu, u vijeću ministara to neće, u ovom slučaju ministar, recimo, inostranih poslova, onda to ne dobiva. Hoće li Bosna i Hercegovina u jednom trenutku da prizna Republiku Kosovo? Nadam se da. Čekajte, pa Tanju Greče da je na pitanje hoće li Bosna i Hercegovina priznati nezavisnost Kosova, Bakir kratko odgovorio da. Šta je sad ovo? Sram vas bilo, Izetbegoviću. Gledate u kameru i lažete. Svi smo lepo pročitali na Tanjugu da ste rekli da priznaćemo Kosovo. A ne ovo što pokušavate sad da zabašurite. Pa nadam se da, pa da je do mene ja bih, ali opet tu je trojka, pa sramota bre. Izazove nestabilnost pa se posle vadi. Vi ste bruka za sve ozbiljne i odgovorne ratne huškače. Mada, moguće da je nastala zbrka zbog prevoda. Znate, Bakir govori na drugom jeziku. Nama ovde slabo poznatom. Bosanskom. Srećom, uspeli smo da nabavimo snimak ove Bakirove izjave i to sa titlom. Ovo će možda pojasniti zbrku. Zbrijuku, kako bi se to reklo na bocvanskom. Hoće li Bosna i Hercegovina u jednom trenutku da prizna Republiku Kosovo? Nadam se da. To je to. Upravo tako. Da se na bosanskom kaže nadam se da. Baš kao što se recimo ćevap kaže nadam se ćevap. Entitet, nadam se entitet. A gde si, brate? Nadam se džezba. A zanimljivo i slogan Tanjuga, Tanjug tačno, na bosanskom se kaže Tanjug nadam se tačno. Stalno se žalimo na tužilaštvo kako ne radi svoj posao i kako ni jedan slučaj koji uznemiri javnost ne dobije nikakav sudski epilog. Pre godinu dana pronađeno je oružje u Jajincima. Javnosti je objašnjeno da je planiran atentat na premijera. Prema rečima Nebojše Stefanovića, u Jajincima je u vreme pronalaska oružja primećeno 97 bezbednosno interesantnih lica. Po rečima Aleksandra Vulina, tu se motalo 97 ubica. Policija je tada munjevito reagovala i došla do konkretnih saznanja. Evo Stefanovića od pre godinu dana. Mi smo povezali neka lica sa nekim prostorima, neka lica smo povezali sa nekim predmetima, neka lica smo povezali sa drugim licima koje su bilo umešano u takva dela, ali kad bih vam rekao ko, gde, šta i kako, ja bih upozorio šta znam. Dakle, već tada su povezana neka lica s prostorima, neka lica s predmetima, neka lica s drugim licima i delovalo je kao da je pitanje dana kada će neko lice biti povezano sa, brate, svojim imenom i prezimenom i na kraju povezano i lisicama. Od tog pitanja dana prošlo je više od godinu dana. Pravda jeste spora, ali je dostižna. Čujmo, koji je od 97 ubica optužen?
Obaveštavamo vas da nakon okončanog predistražnog postupka koji je Više javno tužilaštvo u Beogradu vodilo u pravcu utvrđivanja činjenica i okolnosti vezanih za ostavljeno oružje u Jajincima i sveobuhvatnih provera izvršenih od strane nadležnih policijskih službi, nismo našli zakonskih osnova za pokretanje krivičnog postupka za krivično delo iz naše nadležnosti. Samo mala ispravka one izreke pravda je spora ali dostižna. Ona u našem slučaju glasi pravda je spora. Spora, šta je sad? I, Bakir, neprijatelj broj jedan. Gde mi je šlep, gde mi je kadrma? Čekaj, šta je ono beše sporo, zaboravih. Ali videste li, molim vas, ovo tužilaštvo? Šta god policija lepo da uradi, tužilaštvo to sve upropasti. Pa Stefanović još onomad povezao i lica i predmete i prostore. Sve vam dao na tacni. A šta je uradilo tužilaštvo? Dozvolilo da se lica, predmeti i prostori odvežu, pobegnu i zaključilo nemam osnovu za postupak. Ma nemoj! A što su hteli Zoljom da raznesu Vučića u ovom sokaku? A što je ubica poslat iz Bosne? A što trag oružja vodi do mafije iz Crne Gore? A što je Zolja iz Hrvatske? A što su Vučića gađali stranci? A što će DNK da reši misteriju? A što i deda Stojan odvede na informativni razgovor? I opet nikom ništa. Mogu samo da pretpostavim kako se sada osjeća Nebojša Stefanović. To što nekada, da kažem, državni organi u istrazi preseku određene kanale i namere određenih grupa lica da počine određeno krivično delo, niti znači da su oni od toga odustali, niti znači da se izmenio način ili modus operandi. Je li utvrđeno šta je namera? Imamo određene sumnje, da. Jel vidite tužilaštvo kako radi profesionalac? Dok vi, ma neću ni da vam persiram, dok ti tužilaštvo nemaš osnova za postupak, ovaj čovjek ima određene kanale, ima određena lica, ima određena dela i šta još ono beše ima, određene sumnje. Ljudi, čekajte, to nisu više neka lica i neki prostori, to su sada određena lica i određena dela. Dobrim radom policije, za samo godinu dana od nekih lica stigli smo već sad do određenih lica. Do godine, slušaj, u ovo vreme, evo tu meseci, ako ne budemo imali približna lica, a za dve, najdalje tri godine imat ćemo, ma na vrh mi jezika lica. Da li sam zadovoljan što je prošlo godinu dana, svakako da nisam. Ali ja ću samo insistirati da se na tom slučaju nastave se radi kao što se radilo i do sada. Kao i u svim drugim slučajima vidjeli ste da upornost policije dovede da ti slučaju budu rešeni. Tačno, upornost. A ne rešava slučajeve lep, nego uporan. Nebojša to najbolje zna. I mi se nadamo da će i policija i tužilaštvo da nastave da rade kao i do sada, jer ako bi počeli da rade drugačije, znate šta? Ko zna šta bi se sve otkrilo? Ko bi se sve našao na optužnici ili ne daj Bože krivično odgovarao? Pusti! Ovako su lepo rešeni i slučaj Jajinci, i slučaj Hercegovačka, i slučaj helikopter, i slučaj tetka, i slučaj lažni doktorati, i slučaj rajski ministar, i slučaj mali, pa unutar tog foldera gomila stvari, i slučaj ja hoću da dam 800 evra, ali ja ne mogu da dam 800 evra, i slučaj Kragna za novinare na inauguraciji, tako da kažem, eto i još možda eventualno par samo slučajeva. Opozicija u Srbiji nedavno je dobila najveće povećanje medijskog prostora ikada. Već je čak i od posljednjeg povećanja penzija. Naravno, pričamo o povećanju broja karaktera na Twitteru. Sa 140 na 208... 100% više za srpsku opoziciju. Vučić u fazonu... Ne! Ma to je kao da im se dupliralo vreme na Pinku i da sada imaju čak 2 sekunde nedeljno. Opozicijo, sada konačno možete da prestanete da kukate kako vas nema dovoljno u medijima i krenete u akciju. A već ste krenuli. Žute oblande, kraljica kolača. Slatkiš koji u našoj kući traje čitavih 10 minuta. Ponos za domaćicu jer brzo plane i nestane. Neodoljiv. Obradović, šta se desilo sa gerilskim metodama borbe protiv vlasti? Kada ste od ljutog opozicionara prešli u slatkog Boleta? Pa ovo nije desničar, ovo je papučar. Moja domaćica, čo. Kakve bre žute oblande, čoveče Boži? Ajde bar da su neke bombice ili štanglice. To bi moglo se podvede pod neku gerilu. Šta je sljedeće? Gde bežite, a da se poslužite? Opozicija izgleda umjesto širenja mržnje prema Vučiću počela da širi recepte, jer dobro je poznato da put do srca glasača vodi preko njegovog stomaka.
valjda su se barem oko izbora jela ujedinili, jel? 280 karaktera će polako, ali sigurno ubiti Twitter. Ovo je mreža za one koji imaju vremena ili živaca za haiku, a ne za svačije epove. Dakle, opozicija i na Twitteru ide u više kolona. Kolona za više karaktera, kolona za manje karaktera, haiku kolona, epska kolona i Saša Janković. Njega ne možemo nigde svrstamo, jer njegovi tweetovi su prosto posebni. Cijelo popodne u hotelskoj sobi u centru Beča, zgrčen od stresa i besa na sebe što ostajem u ovome. U toj meri beščasnih, podlih, loših ljudi ni u jednoj ljudskoj delatnosti nisam sreo. A radio sam u raznim pre ovoga. Upoznao sve. Ne povlačenje, ne predaja, inat. Dobri ljudi, cilj. I posle se pitamo zašto opozicije nema u medijima. A možda je to ipak za njihovo dobro. Mislim, cijelo popodne zgrčen u centru Beča. Šta je sljedeće? PZG, pokret zgrčenih građana. I kakva vam je to reč nepredaja? Zamislite sutra prekosutra, ako mu slučajno ne uspe karijera u politici, Janković pokuša da ostvari karijeru, recimo, u slagalici. Imam reč o 9 slova. Izvolite, nepredaja. Kako ste rekli, nepredaja. Žao mi je, ova reč ne postoji. Šta? Nepriznaja. Insistiram da se konsultuje kompjuter. Žao nam je... Žao nam je... Kad je čuo šta ste rekli, kompjuter nam se zgrčio. U hotelskoj sobi, ovamo u centru Beča. Znam da 280 karaktera deluje primamljivo. Ali gospodine Jankoviću, oduprite se porivu da od ozbiljnog opozicionara postanete recimo Bora Čorba. Dok celo popodne u hotelskoj sobi u centru Beča zgrčen od stresa, besa na sebe što ostajem ovde, u meri podlih i besčasnih ljudi. I što je najgore, ovo nije jedini Jankovićev poetski fail. Samo 2 dana pre zgrčenog tvita imao je i ovaj motivacioni tvit. Kada? Radim koliko mogu da bude što pre, zajedno sa drugima u PSG i van pokreta. Svaki dan učim, spotičem se, padam, ustajem, razočaravam, nadam, pitam se, odgovaram, tražim pomoć i pomažem. Pa kad bude? Radim koliko mogu da što pre bude, zajedno s drugima u PSG-u. Svaki dan učim, spotičem se, padam, ustajem, nadam, pomažem, pa kad bude. Ne povlačenje, ne predaja i nad. Dame i gospodo, naša analitičarka večeras, Jelena Bogavac. Ćao. Jelena, svi oni koji su bar jednom bili zgrčeni od stresa i besa u hotelskoj sobi u centru Beča, dobro znaju kako se Saša Janković osjećao. Svi mi ostali pitamo se šta mu bi. Ne, ja se ne pitam. Meni je jasno da za jednog opozicionog lidera ovakvo ljudsko delovanje u kojem se zapravo pokazuje da je političar i čovek, je... Samo trenutak, izvinite. Ali Jelena, i jeste smešno. Istovremeno je neočekivano i smešno, ali je malo i tužno, brate. Ako je stvarno bio zgrčen, pa... Ovaj čovek deluje, znači, sa opozicionih tačaka i on je tu da iz te naše, iz svoje opozicione strukture i kroz svoju prizmu u stvari širi te grozne vladajuće predrasude. Te tako ovi koji vladaju, oni su verovatno tako puni tih vladajućih predrasuda, zgrčeni u Grčkoj, a u Beču se beče. A u Parizu... Ili smrdi kanalizacija. Ali ne, sad ovo je viceverzno i čovek je zgrčen u Beču, verovatno, ja sam razmišljala šta može da bude, verovatno razotkrivši užas i čitavu tu i durmu lažavskog zapadnog sveta gde oni pevaju o svom lepom plavom Dunavu, na lepom plavom Dunavu koji najverovatnije nije plavi, tu je metafora otišla ka komparaciji, tu... Ko se ne bi zgrčio? Ko se ne bi zgrčio?
Nedavno smo na Bitefu imali priliku da vidimo predstavu Olimp koja je trajala 24 sata. Predstava Jajinci, međutim, traje već više od godinu dana. A evo možda jedna zanimljiva trivija, i u predstavi Olimp videli smo Jajince. Ali, Jelena, da li ti se čini da autori ovih Jajinaca iz naše epizode kao da nisu imali ideju kako da završe predstavu, pa su nekako smandrljali kraj? I umjesto ubice ti dobiješ nemam osnova za postupak. Može li od ove predstave da se izvuče nešto ili je sve bilo landaranje zoljom samo? A ipak je Faber tu malo pase, ipak je to jedna tragedija koja može da se završi landaranjem petim slovom, ali je pogrešno da se to završi u prime time-u kada je zapravo na nacionalnoj televiziji u stvari vreme za raskrinkavanje atentata i državnih udara. I srpske domaćice, kada im se Faber pojavi sa svojim dionizijskim pesmama, mlaćući svim tim ekstremitetima, naravno padaju mrtve i minimum 400 njih više ni ne gleda treći program nacionalnih televizija. Da, ovo nije, u pitanju je drugi žanr. Prvo, ovo nije završeno, nikad se ne završava reality show. Kakav je reality show Jajinaca? Ne završava, znači, mlataranjem po jajincima, već se ostavljaju otvoreni i slobodni krajevi da bi moglo da se nastavi uvek i uvek i opet i opet. To je jedna, u stvari, beskrajna priča, jedan reality session koji će trajati pa dugo kao život. Sa istom tom strukturom, u stvari sa tom reality strukturom, znači besmislen kao život, bez događaja kao život i sa stalnim pretnjama koje se u stvari završavaju u režiji daleko od naših malih ekrana. U svakom slučaju sačekajmo da nadležne službe ne urade svoj deo posla. Pa čekamo. Novi neprijatelj Srbije broj 1 od ove nedelje je Bakir Izetbegović. To je sjajna vest. Da. Sve što je novo je dobrodošlo, ali polako kao da nam ponestaje novih neprijatelja. Ko bi sve mogao da se kandiduje za tu laskavu titulu novog neprijatelja Srbije po tvojom mišljenju? Ja kad sam razmišljala, Bakir je egzibicionista i on dođe nešto tako kao neki majonez. U sve se meša. Bakir. Bakir, pa dobro je, da. Da, pa, da, ugroženi smo razno raznim neprijateljima. U stvari, taman je Surinam malo sjahao, rekli su ne priznajemo, bit će bolje. Hvala, i tako Bogu, kad naskoči Bakir. Znači, koliko smo ovde dobili, toliko smo sjaši ovde. Surinam da uđeš i Bakir. Je, da priznade Bakir. I sad, da, eto tako, ja mislim da je taj njegova želja za egzibicionizmom u tom jednom strašnom, skoro deseteračkom naboju po tim internacionalnim televizijama u stilu kad Bakire, ali Ninsine, Kosovo priznaje sam pred sobom i drugima, pa to je prirodno da prirodno je da ga zapravo da ga akredituje za jednog od naših trenutno najvećih neprijatelja. Koga bi bilo još okej mrzeti? Od ostalih neprijatelja imamo sve ove ostale, nemamo samo Amerikance i Ruse, sa njima smo egal, ono aktualno napadanju neutralno, to imamo neutralnost. I čekaj još malo da razmislim da li ostade još neki za mržnju. Pa nema, slabo. Jedino da uvedemo ono retro fazon, pa opet mrzimo Nemce, kao ono što je bilo Prla i Tihi, to bi bilo dobro. Se mrda, da, moguće. Da, to ne može. Da. Zbog dobrih odnosa s Angelom Merkel. Ili recimo Austrijanci da mrzimo, ali kako Kurca da mrziš, ne mrziš. Ne može, na lepom plavom dunavu nema mržnje. To nije korektno, seksualno korektno mrziti Kurca. Da, nije, ne. Dosadašnji sistem glasanja u parlamentu, kad čuješ zvonce, ti op, to je očigledno završeno. Zvoncu je odzvonilo i šta sada? Ono odlazi u istoriju. Poslednje pitanje je kako će u buduće znati poslanici šta da misle o nekoj temi, o nekom zakonu? Kako? Ja mislim da posle ovoliko muka koje je Maja prošla krijući sve te grozne vandalske modrice pod svojom feređom u svakom smislu, te grozne opozicije koje napada i landara svojim anarhizmima, ona napokon mora da počne da primenjuje struju i da se zapravo da se ovo neradikalno zvonce zapravo menja jednim strujnim udarom koji bi pravilom Pavlovljevog efekta tog njega zapravo za nekih možda manje od nedelju dana u stvari poslanike diglo u budnosti u šteker stav, te bi oni na jedan majin mig već da učestvovali, a ne ovako lenjo, pa zvonce, pa ili, ne znam. Struja, struja, mora struja. Gospođo Gojković, dakle, uvedite struju i opustite malo ruku. Aj, jest. Opustite. Dami gospodo, Jelena Bogavac. Idemo
Idemo na reklame, ali pre toga. Cijelo popodne u ovom studiju, daleko od Beča, zgrčen za stolom, od promaje, uvatilo me sinoć nikako da ozgrči ovde, u toj meri tužnih, kvazi duhovitih džabalebaroša iz Newsneta, koji spinuju, koji izvrću istinu i čiji je jedini zadatak da šire mržnju, a čak ni to ne umeju da rade, jadni su. Ne kaldrmisanje, ne fontanarstvo, ne bedebeizacija, dobri ljudi, moji ljudi, reklame. Dame i gospodo, bilo je ovo sve za večeras. Vidimo se sledeće nedelje. Da, napred. Ulazi, otvoreno je. Eto, šolja zvoni. Jao. Šta kažete, ne čujem vas. Kvorum, kvorum. A pa okej onda. Pa da, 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 pa nema druge, mora. Mora da se ponovi sve, tačno, tačno, hvala. Dame i gospodo, izgleda da nismo imali kvorum za večerašnju epizodu i morat ćemo da ponovimo gledanje. Molim vas da ubacite vaše kartice. Hajmo mi, ono naše. Dobro veče, moje ime je Zoran Kesić, a ovo je mi se koja je uspješno vratila Kaldrmu u naš studio.